Meni je drago da vas opet vidim, kao što reče Nadica, po sedmi put. I verujte mi da ne bi se tamo viđali svake godine da nije bilo dobre volje predsednika i njegove senzibilisanosti za probleme socijalne zaštite. Kad god je trebalo, naše ideje i ono što smo mi želeli da ostvarimo, nismo mogli sami, znate to već dobro, mi smo morali uz pomoć opštine i naravno ponekad smo bili možda i dosadni predsedniku kada smo ga smarali da nam treba novac i da nam treba u stvari podrška opštine. Naravno, opština je to prepoznala i kažem, evo nas sedmi put za redom da ulepšamo deci i mama uskršnje praznike. Nešto što je jako bitno, što ja želim da kažem, to je da ste vi jako odgovorni ljudi koji želite da od svoje dece, koja nemaju, nažalost, roditeljskog staranja, a vi ste im sve, u životu napravite dobre ljude, napravite ljude kojim će zajedno da se ponosi. To jeste zadatak svih nas, pre svega nas kao ustanove koje se bavi zaštitom dece i svih, da tako kažem, kategorije, i dece bez roditeljskog staranja, i dece koja su u sukobu sa zakonom, i dece koja će biti poverena jednom od roditelja. Ali jeste i uloga, znači i društva, najveća uloga jeste vas samih. Prosto, nekada znamo da ste u velikom problemu i mi zajedno sa vama osjećamo te vaše i patnje i brige i ponekad nemogućnost nalaženja trenutnog rešenja, ali zajedno smo mnogo toga mogli da postignemo i ja mislim i da jesmo do sada. Kažem, svega toga možda ne bi bilo da nismo imali na čelu opštine, ja se nadam da ćemo mi i osmi put videti naredne godine, pa ako ne u ovom sastavu, ja pretpostavljam, da vam i dalje pomažemo, izlazimo u susret i da zajedno rešimo probleme. Problema jeste puno, ali znate, morate da verujete u neki cilj, morate da imate nešto u što ćete da verujete, a ja verujem da vi verujete u vašu decu koju čuvate i verujete u nas kao instituciju, verujete u opštinu kao ono krovno telo koje jeste tu da nam pruži punu podršku da zajedno prevaziđemo probleme. Često je to veoma teško u današnjim uslovima, ali kažem, svi zajedno možemo to da postignemo. Mi i dalje od vas očekujemo da se borite, kao što ste se borili do sada i ako kažem to nije nekada lako, nije ni nama često lako, verujte, ali morate da verujete u neki viši cilj, morate da verujete da vi pružate ovoj deci svu ljubav i pažnju koja je potrebna, morate da verujete da će deca biti dobro i kad vam bude teško, kad vam bude najteže, setite se da morate da nastavite dalje i da stalno pokušavate da u ovim teškim vremenima i u teškim uslovima sačuvate ljubav za ovu decu koju čuvate, sačuvate strpljenje, sačuvate znanja koje posjedujete da im prenesete. Ponekad nije, kažem, lako, nije lako ni nama, ali zajedno to možemo. Nadam se da smo do sada dobro sarađivali, nadam se da nema nekih prepreka da to ne činimo i nadalje. Mi smo uvek otvoreni za vaše dileme, probleme i pitanja. Opština je uvek otvorena da ono što nama najviše treba, to je finansijska pomoć, pomogne.